dobrodošli na treću tribinu Kočnice privrede u okviru Festivala poreskih obveznika koji se održava već, evo, treći dan. Hteo bih da pozdravim sve organizacije koje su u okviru Fiskalne koalicije, koja je organizator Festivala poreskih obveznika. Neću ih sada imenovati, ali ću reći da nas okuplja jedna zajednička ideja da zastupamo ideje što širih ekonomskih sloboda za građane Srbije. Također treba pomenuti i NALED koji je pomogao organizaciju ove današnje tribine i generalno je jedan od partnera Fiskalne koalicije koja organizuje ovaj festival. Tu je sa nama Dragoljub Rajić, direktor Unije poslodavaca, koja od 1994. godine aktivno radi na promociji ekonomskih sloboda, promociji institucija koje su neophodne za razvoj efikasne i uspešne tržišne privrede. U prilike to je neki najbolji način da sumiramo njihovu aktivnost. Sa nama je takođe i Bogdan Đurić, partner u konsultantskoj kući TPA Horvat Srbija, koja se bavi širokom lepezom konsultantskih usluga, finansijskih pravnih analiza za svoje klijente koji su, što se tiče njihovog poslovanja, ali i investicija u Srbiji. Dobrodošli još jednom. I tu je sa nama Tomislav Momirović, direktor, ako je to pravi naziv. Generalni direktor. Generalni direktor u Mona Hotel Management, kompaniji koja posluje u Srbiji od 2011. godine, ali naravno porodica Momirović ima više decenijsku praksu i prisutnost u privatnom biznisu u Srbiji, te će stoga lično iskustvo i problemi biti veoma, veoma važan aspekt ove naše današnje rasprave, naravno svih naših gostiju. Dobro došli još jednom. I pre nego što pređemo na pitanja, prvo ću dati jedan kratak uvod. Rasprava će teći tako što ću, cijela rasprava je podeljena u 7 segmenta i svaki od segmenta ima neka osnovna pitanja na kojima ćemo kružno razgovarati i pokušati da dođemo do nekih odgovora šta su to kočnice privrede i šta bi moglo da bude drugačije danas u Srbiji. Srbija je rangirana kao 94. zemlja od 177 zemalja na listi ekonomskih sloboda koju formira Heritage fondacija u svom indeksu ekonomskih sloboda. Takođe, za istu godinu naš rang na indeksu percepcije korupcije je 80 i tu smo na samom začelju Evrope. Naprimjer, po indeksu ekonomskih sloboda u grupi smo 5-6 najgorih zemalja u Evropi zajedno sa Bosnom, Ukrajinom, Belorusijom. Otprilike, to je naše društvo. Čak većina ostalih zemalja, sve ostale zemlje regiona osim Bosne i Grčke su po ekonomskim slobodama ispred nas. I tu još jedan indeks sam treba da pomenem, Doing Business, koji sastavlja Svetska banka, prema kojem smo 86. u svetu, opet na začelju u Evropi. I ovi rangovi, iako svaki od tih indeksa pokazuje mnogo stvari i jako su kompleksni, u suštini govore jednu te istu stvar, da smo u našem procesu tranzicije koji traje 15 godina, ajde da kažem, propustili priliku da razvijemo institucije koje su važne za vladavinu prava i tržišnu privredu i za uspešno i jednostavno poslovanje u zemlji, te stoga i naši fiskalni, socijalni i ekonomski problemi generalno su samo prirodna posledica te činjenice da ovde zapravo prave tranzicije nije ni bilo. I svi ovi indeksi pokazuju da je u suštini neophodno napraviti ogroman napredak u institucionalnom okviru, te stoga upravo danas otvaram raspravu sa prvom temom koja govori o tome da li je država teret, da li je servis ili teret privrede, da li ona previše košta i koliki je ona zapravo opterećenje za svakodnevno poslovanje ljudi. Pa ću za početak prepustiti Tomi Momiroviću da nam malo da uvod, jer svakodnevno poslovanje jedne veće firme svakako ima dosta dodira sa državom. Super, hvala. Hvala Pavle na uvodu, hvala vama svima što ste došli i zaista ću se potruditi da kažem nešto pametno. Velika mi je čast da imam priliku da vam se obratim.
Da li je država teret privrede? Pa, dosta jedno teško pitanje, pogotovo kad se zna da je u Srbiji danas država od predsjednika Republike do nekog opštinskog inspektora rasprostranjena svuda. Svi imaju neka ovlašćenja koja je onako dosta po potrebi je restriktivno, a često i ekstenzivno tumače. Tumače i jednostavno racionalno iz svog ugla pristupaju tome želeći da naprave neki svoj lični interes stavljajući državu iza sebe, a svoj lični interes ispred sebe. O čemu pričam? Recimo imate, sad sam baš pre predavanja smo pričali o lokalnoj samoupravi filozofiji. Recimo, svi znate otprilike Mona koje je preduzeće. Mi smo najveće proizvodno preduzeće na Starom gradu. Za 20 nešto godina poslovanja mi nikad nismo otišli u opštinu Stari grad, niti su oni došli kod nas, niti smo imali ikakav kontakt, jer mi jednostavno nismo imali potrebe za time. Mi nemamo nekakvu komunikaciju koja nas povezuje. Ali kad treba da renoviramo neku radnju ili kad treba nešto da se uradi, ako ne isprojektujemo na pravi način, recimo neki stub, odmah se nađu neki inspektori koji će to da konstatuju da to nije dobro, drugi da ponude neko rešenje, kako će neko tu nešto da pokrije, naravno niko ništa ne garantuje, svi gledaju. Naravno, mi smo dosta veće firme, imamo mogućnost da sve to na neki način pregazimo i zaobiđemo, ali mogu da zamislim kako je malim privrednicima kada ima jedan ceo profesionalni, da kažem, upravljački kadar čiji je posao kao neke mafije da gleda i njuši gde ima prostora da jednostavno za sebe nešto zagrebe. S druge strane, imamo na vrhu države jednu ekspanziju sprovođenja, tako kažem, pravde. I građanima to dosta dobro zvuči, bogati, nepravda, siromašni, treba im oduzeti. Mislim da se tu malo loše posmatraju ljudi koji stvaraju društveno bogatstvo i gledaju se kroz neku moralnu prizmu koja mislim da je pogrešan. Mi nismo neki obrazac za moral, za nekakvo poštenje. Mi nismo ljudi koji se igraju sa malom decom, koji hranimo golubove. Mi smo jednostavno ljudi koji smo jako agresivni, koji volimo društveno bogatstvo, koji volimo da stvaramo, volimo da se širimo. To nas strašno uzbuđuje, to nam je jako interesantno. Ko je sa nama, ko vidi prednost, mi ljude ne vrednujemo, niti ih pocenjujemo. Mi ih vrednujemo tačno onoliko koliko oni nama odgovaraju. Koliko oni nama odgovaraju, koliko mogu da pružaju nama, kad kažem nama, to je kompanija. Evo, vi ste svi mladi ljudi, dajem vam posticaj, učite, ulažite u sebe. To je mnogo interesantno, mnogo je uzbudljivo, mnogo je glupo trošiti svoje vreme bez veze. Što budete više mogli da pružite vašem vlasniku, to ćete njemu biti od koristi, to će on vas više vrednovati, a vrednovanje znači više novca. Imati više novca je jako zabavno. Da se vratim na državu. Teško je u okolnostima kada vi imate atmosferu sprovođenja nekakve pravde. Pravda ne postoje, postoje zakoni i ponašanje u skladu sa zakonom. Ukoliko neko se ne ponaša u skladu sa zakonom, treba da odgovara, odgovornost dele sudovi. To je tako. Poštenje, ovo, to su stvari koje ne postoje u privrednom odlučivanju. Ima proizvodi i prodaja. Izvinite što te prekidam, samo bih htio da se nadovežem na to. Jedno zanimljivo pitanje, ok, trebalo bi se poštovati po zakonu, a da li postoji prave i efikasne primjene zakona, na primjer u naplati potraživanja, u pravnim sporovima, u sporovima sa državom? Dakle, koliko efikasnost ili neefikasnost to pravnog procesa vezano za privredno pravo može da bude podsticaj ili teret za privredu? Tako je, mislim, pravo pitanje. Ja kad zamišljam državu, ja zamišljam sud, vojsku, policiju, ne znam šta više. Toga nema, to što treba da se dešava, toga nema. Mi imamo neko potraživanje koje 5-6 godina ne možemo da naplatimo. Mi radimo u takvoj branši gde isključivo prodajemo konačnom potrošaču. Znate kakvi su naši proizvodi, oni su jako sofisticirani, mi jako puno razmišljamo o njima i trudimo se, odnosno gotovo da insistiramo da ne radimo sa državom, zato što ne sa državom, sa bilo kim koji nije pouzdano plaćen. Zato što posle toga je nemoguće naplatiti, jer država jednostavno nema tu, da ga kažem, upravljačku odgovornost da ono što uzme plati. Ona to ne radi. I vi da naplatite nešto kroz sud, makar s kamatama, to nije biznis.
Ne znači meni te kamate ništa, ja hoću ono što sam prodao da naplatim. To je praktično nesprovodljivo, sudski sistem je jako konfuzan, čak i sa takvom jednom kompleksnom mašinerijom kao što je pravosudni sistem je u našoj državi dosta ovako atraktivno da se igra, nazivajući to razno raznim reformama. To je uvek u svakoj zemlji jedan konzervativan sistem koji mora lagano da se gradi. Tako da, neću da oduzimam previše vremena, ja se izvinjam, teško je naplatiti potraživanje, jako je teško, ko posluje, treba da razmišlja posluje samo sa sigurnim partnerima i to je moj savjet. Da. A sada bih hteo, Dragoljube Radiće, da pitam koliko otprilike jedan privatni preduzetnik u Srbiji dana godišnje potroši na bavljenje sa državom, plaćanje poreza, bavljenje inspekcijama? Otprilike neki vaš lični utisak, ne? Dobro, ja bih se prvo zahvalio na pozivu, zahvalio se svima vama koji ste ovde. Ne treba da budemo razočarani što nas je možda, uvek želimo da nas bude u nekom većem broju, ali treba biti svestan da sve pozitivne promene u društvu koje su neophodne i našem društvu kreću pre svega od pojedinaca i u jednoj maloj grupi koja ima dovoljno svesti i dovoljno, da kažemo, pameti, a ima i viziju kako da promeni one stvari koje su loše i da izgradi nešto novo što je dobro. Ja bih, kad govorimo o situaciji u privredi trenutno, ono što možemo da iznesemo, s obzirom da mi kao organizacija koja ima 2260 pojedinačno učlenjenih firmi i još nekih 32.000 kroz granske i teritorijalne praktično asocijacije, to je 108 sektorskih udruženja ili udruženja koje su locirane u različitim gradovima, mi vršimo tromesečne stalne ankete i pratimo stalno stanje u privredi i na osnovu tih preseka otprilike imamo realnu situaciju, za razliku od države koja sa svojom zvaničnom statistikom kasni 2 do 3 godine i naša država je apsolutno slepa, čak i da imamo ljude koji su apsolutni geniji u ekonomiji i mogu da deluju po kratkom principu, oni ne bi mogli ništa da urade u privredi jer do njih podaci dolaze sa gotovo 2 godine zakašnjenja. Ono što je bitno reći da ako govorimo o inspekcijama, ako govorimo o vremenu koje se provede, na primjer, na šalterima za različite poslove, ono se razlikuje od privredne grane do privredne grane. Međutim, ono što zaista zabrinjava, što u Srbiji na 4 zaposlena, firma koja ima 4 zaposlena, mora da dođe bar jedno lice koje će se svoje osmočasovno radno vreme utrošiti samo na to da komunicira s državom, da ide po nekim šalterima, po lokalnim samoupravama, prosto da gubi vreme. U jednoj, na primjer, Švedskoj, koja možda jeste daleko od nas, na to se u proseku mesečno izgubi 3,5 sata. U jednoj Sloveniji, koja opet skorije prošla kroz tranziciju i koja može da nam bude dobar primer u tome šta treba raditi, sličnija je nama, na to se mesečno potroši 6,5 sati. E tu sada vidimo Koliko se sati potroši, nije samo stvar utroška, stvar je što to je jednoj osobi koja možda jeste tu zapošljena ili radi, ali ona ne radi ništa konkretno da toj firmi donese neke prihode. Ništa produktivno. Ništa produktivno i ona praktično predstavlja izdatak za tu firmu. Nažalost, to ako gledamo prostom logikom, to je tako. Hvala. Otprilike, čini mi se da smo stekli neku osnovnu sliku da li je država teret ili nije. I ono što veliki broj ljudi u Srbiji trenutno boli i zabrinjava je izuzetno visoka nezaposlenost koja je negde između 25% i 26%. Tako da bi, što se tiče nezaposlenih, hteo da pitam sve vas pojedinačno, pa kogod želi prvi da odgovori, da li su porezi i doprinosi na rad visoki? Da li je taj poreski teret visok u tom smislu da onemogućava firme da zapošljavaju više? Da li bi se njima ekonomski isplatilo više da zapošljavaju, pa ih porezi sprečavaju u tome? I koliko su u poslovanju značajne regulatorne prepreke pri zapošljavanju? Ovde pre svega mislim na zakon koji je tek skoro promenjen pre nedelju dana vezano za otpremnine, na primjer, koje moraju da se plaćaju, koje su morale da se plaćaju na pun radni vek, onda nemogućnost fleksibilnih tipova zapošljavanja, tipovi ugovora koji su prilično ograničavajući za zapošljavanje. Znači,
Zanima me koliko je taj nivo oporezivanja i struktura oporezivanja opterećenje za zapošljavanje u Srbiji i da li bi, po vašem mišljenju, nezaposlenost mogla da se smanji ukoliko bi se tu nešto značajno promenilo? Da, evo možda ja, pošto nisam imao priliku do sada i da se zahvalim što sam pozvan ovde. Evo samo kratko, znači pored toga što se mi bavimo konsultantskim poslom, ajde da kažemo i mi smo i naša firma je donekle preduzetnička i prošli smo kroz sve faze te cele priče jer smo se mi naknadno pridružili stranoj grupaciji. Što se tiče poreza i doprinosa, mi imamo, pošto imamo kompanije u regionu i širom Evrope, pravili smo neke istraživanja i u Srbiji u principu u vrhu zemalja sa opterećenjima poreskim, a pogotovo i sa doprinosima. Šta je tu problem, odnosno šta je trenutno problem, a svi smo svesni toga da jednostavno država, ukoliko bi smanjila na bilo koji način te poreze i doprinose, došli bi u problem isplate penzije, jer to je goruće pitanje, mislim, sada svakoj ovoj sadašnjoj vladi i potencijalno budućoj vladi, jer jednostavno tu neće biti nekog adekvatnog rešenja. Da li je to visoko, lično mislim da jeste i realno s aspekta biznisa to je onako veliko opterećenje. Vi imate situaciju u Srbiji da dosta firmi i dalje, to su uglavnom, ajde kada pričamo ne strane kompanije, ali domaće kompanije, i dalje veliki deo plata ide kroz sivu zonu, ono što se kaže under the table, znači ide se na druge načine nalaženja keša i indirektno tako i država gubi, znači sa ovim visokim stopama doprinosa. U situaciji kada bi možda država spustila, verovatno bi se i povećao obim, odnosno firme bi bile motivisane da više ljude prijavljuju i da se u ukupnoj masi ostvari veći prihod za državu, ali i bilo je čak nekih inicijativa, odnosno priča, ajde tako da kažem, u poslednje vreme, međutim, evo, došlo je do promene zakona o porezima i doprinosima i ništa nije urađeno u ovom trenutku po pitanju toga. Definitivno, sada pričam kao poslodavac, definitivno ukoliko bi bila niža opterećenja, sigurno bi bilo lakše zaposliti i veći broj ljudi i jednostavno više ulagati ljudi i dati veću šansu ljudi. Čisto kao informaciju za naše goste ovde, što se tiče, na primer, penzija, kao što ste rekli, otprilike polovina ukupnog fonda penzija se uopšte ne isplaćuje iz PIO fonda od doprinosa, nego ide iz generalnih poreza, tako da jedna trećina budžeta služi da se pokrije deficit PIO fonda. I zbog toga je zapravo i svaka promena doprinosa ovog tipa, kao što je bila poslednja promena zakona, gde se jedan deo ukupnog fonda poreza i doprinosa smanji za 2%, drugi podigne, zapravo ne pravi nikakav problem, jer i onako sve pare idu iz iste kase. Tomo, tebe bih pitao, da li bi Mona zapošljavala više ljudi kada bi bili niži porezi i doprinosi na plate? Pa, mislim, svakako, mi kad gledamo plate, mi gledamo jedan bruto trošak. Sada, nama je sve jedno da li plaćamo direktno zaposleno i plaćamo državom. To je neka naša kalkulacija koju mi možemo da prihvatimo u strukturi troškova i ukoliko bi porezi bili manji, svakako bi bila i manja, bila bi veća plata, odnosno čovjek bi imao više novca da barata. A jedno pitanje, da li su radnici svesni razlike koja postoji između neto plate i bruto plate? Ja mislim, apsolutno ne. Generalno, ja stalno slušam i čitam te informacije o nekakvom nenormalnom broju nezaposlenih i ja to u mom svetu nesrećem, ne doživljavam, toga kod mene nema. Znači, ja imam stalno probleme da nađem kadrove. Mislim, za nekakva zanimanja, kad radim neku prodajnu, tražim čoveku prodaje ekonomistu, na primjer, meni se javlja nenormalan broj nekih menadžera gde to više ne može ni da se prati. Ali naći kuvara, kelnera, toga nema, to je jako teško, ne znam kako da objasnim, jednostavno ljudi nisu spremni. Kad opet zaposlim te ljude, ja evo nemam šefa hrane i pića, to je teško naći, ljudi ne žele da se dodatno obrazuju. Nekako je lična neka letargija prisutna, dosta lako ljudi koje smo zaposlili u poslednje vreme, dosta su lako otišli, nisu ljudi spremni na jednu žestoku borbu koja je iz mog ugla zabavna, ne znam šta je to, nije, mi radimo jedne jako zabavne stvari, moraš da se stalno usavršavaš, radiš na sebi, toga nema.
svakako da ta poreska gimnastika može da dođe, dovede do toga da ljudima u džepu ostane više, ali mislim da je rešenje u jednoj kolektivnoj, mislim da gomila tih pojedinaca shvati da mora mnogo više da radi, da mora da se proda, jednostavno čovek je danas na tržištu, nema više stalnih poslova. Ja jednostavno se ne srećem sa takvim pristupom. Ljudi su, da li se to pomera, nisam siguran, ali jako su inertni. Jako su inertni i bojim se da moraju, da moramo nekako da moramo. Mislim, ja svoj kježem kažu, moramo mi sad svi nešto. Ja želim samo sebe da pomeram, što bi ja sad gledao bilo koga od vas. Mislim, meni čak na neki način odgovara što toliko malo ljudi se bavi preduzetništvom, jer na kraju ja zarađujem mnogo bolje. I više, mislim, jednostavno konkurencija je mala, ali konkurencija jeste mala i postoji jedan veliki prostor ljudi koji žele da se, da se angažuju i bojim se da će poreska zakonodavstvo to ići jednostavno još u nekom smislu širenja tih svojih ruku države, pošto građani kod nas jednostavno žele da je država u svemu. Mislim, naši političari se, budimo realni, svi znamo, ne boje za politiku i za ministarstvo, oni se bore za preduzeće. Što je veća dubioza, to je preduzeće bolje, jer je jednostavno to nemoguće, nemoguće kontrolisati. Niko se više ne sjeća što je bilo pre 3 godine u Železnicama, ona je imala ta 400 miliona eura, nekakav propast koji se bavila i hotelijerstvom i svim i svačim. To je tako. Poreska reforma, da, stalno pritiskati na restriktivno tumačenje poreza, pritiskati ih da ne dižu poreske zakone, poreske stope, ne znam koliko vas zna, mi smo 2010. Ja sam inače predsednik, sad sam predsednik Skupštine, bio sam predsednik upravnog odbora udruženja Hores, hotelskog ugostiteljskog preduzeća, oni su 2010. u zakonu o budžetu doneli odluku da hotelijerstvo, to je noćenje sa privilegovane stope do 8%, dignu na 18%, mi smo imali jednu malu medijsku kampanju, čekaj, to ako mogu da imam malo pretenciju, da možete pogledati na YouTube-u, gde sam i ja nastupao, onako, mislim, dosta ponosno to kažem, stvarno smo se borili, oni su doneli, vratili iz skupštinske procedure, izmenili budžet, izmenili zakon o poreskom, sad kako se vi zove administracije ili šta, i ostavili poresku stopu na 8%, država je slaba u suštini, ona gazi gde može, i jako brzo se povlači. Ovo je vrlo ohrabrujuće za sve nas iz fiskalne koalicije, zato što je ova vrsta angažovanja upravo jedan takav tip. Mi smo se angažovali da pokažemo da se po nama ne može gaziti. I pogotovo jučerašnje iskustvo sa jučerašnjeg panela, ovo je baš primer jednog grassroot od ozdo pritiska na nepovećanje poreza, tako da pozdravljam to i siguran sam da će u budućnosti biti mnogo ljudi ovde u sali koji će biti spremni podržati takve akcije. Meni sad zanima, opet da se vratimo na ovo pitanje, koliko je važna, juče smo na primjer od Mikloša Zurinde, bivšeg premijera Slovačke, baš ovde čuli da je jedna od prednosti Slovačke tokom tranzicije bila visoko obrazovano stanovništvo i spremnost da se uđe baš u tu tuču konkurentsku, da se dobije posao i da se onda gradi neka budućnost na tome. Koliko je etika radnika u Srbiji važna za poslovanje, na kom je nivou, da li ova razlika u svesti između bruto i neto plate ima značajan efekat? Generalno, pretpostavljam da poslodavci o tome razgovaraju i da imaju neke svoje ideje i stavove o tome. Nažalost, percepcija pre svega zaposlenih u Srbiji o sopstvenim pravima je na niskom nivou. Sad je čudno da to kaže neko ko dolazi iz poslodavačke organizacije, ali kao što znamo, zaposleni su se u Evropi gotovo 100 godina borili za princip bruto plate, u kome u stvari zaposleni raspolaže jednim delom svojih doprinosa i samostalno ih usmerava. Mi smo danas ovde svesni da je naše zdravstvo u katastrofalnoj situaciji, na primer, i u praksi poslodavci u Srbiji veoma često imaju problem što svaki zaposleni koji mora da ode kod lekara ili ako ima malu decu, na primer, oni moraju prvo jednom da ga puste kod lekara opšte prakse, pa onda on obično ide u neku laboratoriju, dobije neki uput, onda ga drugi put puštaju, pa onda treći put ga puštaju kada opet treba da se vrati s tim rezultatima, mu se prepiše terapija. Prosečan broj odsustva u tim danima s posla kod ljudi, na primjer, koji imaju malu decu, je 36 dana, pored dana godišnjeg odmora, znamo da ih je minimalno 20, i po tome smo mi ubedljivo na prvom mestu u Evropi.
Tako nešto je nezamislivo u nekim drugim sistemima. Zašto? Zato što zaposleni ima svoj deo bruto zarade koji mu plaćuje zdravstveno praktično osiguranje. On bira da li će to uplatiti u državni sistem ili će uplatiti nekom privatniku koji je takođe inkorporiran, postoji spoj državnog i privatnog sistema i onda on uvek može posle svog radnog vremena ili pre radnog vremena da ode i naravno sistem služi njemu. Ne dešava se da čeka 45 dana ili 60 dana na pregled ultrazvučnim aparatom ili prosto sistem je podređen tome da zaposleni može da uživa za taj novac koji daje. U Srbiji je to, kad pogledamo na prosečnu platu, mesečno 5.000 dinara skoro svaki zaposleni odvaja za zdravstvo, a imamo jedan, da kažemo, nereformisan sistem koji prosto ima mnogo manjkavosti, mnogo nedostataka i kad pogledamo njegove rezultate, izuzetno je loš. Upravo ovaj koncept se često posmatra kao koncept voucherizacije sistema koji su inkorporirani u državu blagostanja u širem smislu i Švedska je jedan od elegantnih primjera kako je vrlo široka država blagostanja transformisana u tome da su vrtići, osnovne škole, srednje škole, fakulteti, zdravstvo u potpunosti voucherizovani. U smislu da se ne finansira sistem, finansiraju se ljudi koji treba svojim novcem koji su dobili u toj situaciji, a koji su pritom oni pre toga i platili u porez, sad imaju mogućnost da biraju gde će šta i onda se stvara konkurencija. Slična jedna stvar, ja bih dodao i obrazovanju. Ja sam nedavno imao sastanke na nivou stalnog radnog tela socijalno-ekonomskog saveta vezano za promene zakona o srednjem obrazovanju, na primer, gde smo mi dali neke modele kako se to radi u drugim zemljama. Upravo smo taj slovački model, pošto imamo odličnu saradnju sa Slovačkom organizacijom poslodavaca i kao članovi Business Europa, gde smo pridruženi članovi, to jest Evropske konfederacije poslodavaca, imamo jednu stalnu razmenu informacija. Međutim, odgovor državnog sekretara u Ministarstvu obrazovanja na te predloge je bio, pa znate, a gde ćemo mi sa našim kadrovima? Drugim rečima, mi im govorimo i kažemo, vi školujete upravo, evo kao što vidite na primjeru Mone, vi školujete mlade ljude za mesta kojima oni neće moći da nađu posao. Oni kažu, da, ali nama je problem, imamo toliko i toliko nastavnika za toliko i toliko predmeta i ceo obrazovni sistem se pravi prema tome, a ne prema realnim potrebama. Ali, ljudi, mi to plaćamo. Mi treba da kažemo ne. Nažalost, eto, mi smo možda retki pojedinci koji to i razumeju, ima ih još, ali upravo zato treba raditi na tom okupljanju. Šta mi možemo da uradimo za sebe da bi u budućnosti bili negde, da bi napravili nešto od sebe i od svog društva? Razumem. E sad, završili smo prva dva segmenta, prešao bih na treći koji se bavi nedostatkom investicija u Srbiji. Najčešće se o investicijama govori u smislu stranih direktnih investicija, međutim, generalno ja bih ovde to obuhvatio i rekao bilo kakve investicije. I druga stvar, u Srbiji jeste bilo dosta investicija u poslednjih deseta godina, međutim, struktura tih investicija nije dobra. Jako je bilo malo greenfield investicija u proizvodni sektor, jako je malo bilo investicija koje su bile namenjene tome da se razvija prerađivačka industrija, mnogo više išlo u uslužni sektor i potrošnju koja je bila pumpana od strane države sa deficitarnom potrošnjom. I sad moje pitanje je, osim te trenutne loše strukture, šta je razlog zbog čega sada nema novih investicija? Zašto u ovom trenutku kad treba baš da se zemlja bije za investicije u ovakvom okruženju ekonomske neizvesnosti, investitori zaobilaze Srbiju? I koji bi bili razlozi za neko vaše lično iskustvo odustajanja od konkretnih investicija u Srbiji? To je možda trenutno jedno od najvažnijih pitanja, ajde da kažem, ekonomskih u Srbiji. Naravno, sudstvo, školstvo i sve ovo što je nakrivo postavljeno u Srbiji, to je onako još bitnije, ali ovo glavni i osnovni problem investicija u Srbiji, ajde kažemo istorijski nazad, jeste bila ta nepredvidivost sistema, znači nepostojanje adekvatnog pravnog okvira, ili da ne kažem nedostatak pravnog okvira, nego neadekvatna primena. Znači, nijednom, najveća briga
stranih investitora, tu je i NALED koji zastupa određeni deo i druga udruženja koja isto zastupa interes stranih investitora, najveći problem je pravni okvir i nedostatak sigurnosti. Znači, kad neko hoće da dođe u Srbiju i hoće da uloži, nije bitno, 10 miliona, 20 miliona eura, taj Bože i 100 miliona eura, on mora da bude siguran da će se njemu ta investicija vratiti i on mora da bude da država odaje i daje tu sigurnost da on ima predvidivo okruženje i predvidivo poslovanje u narednih 10 godina. I to je najveći problem trenutno u Srbiji. Svaki strani investitor i oni koji su došli ovde i suočavaju se i dalje sa tim, ajde da kažemo, ad hoc pristupom nekim stvarima. I jednostavno, znate, kada imate jednu situaciju, a mi često sa stranim firmama sa kojima smo konsultati, ili kada nađe poreski problem, pa je li neka odredba u zakonu može da se tumači i na ovaj ili na onaj način, i kada država odluči ipak da tumači na jedan određeni način kako bi napunila budžet, to ide, direktori šire reč. Znate, dođe ovde, on je ovde 2-3 godine stranac, ode negde dalje i to se priča. I jednostavno, nismo uspeli Srbiju da postavimo kao atraktivnu destinaciju da neko ko dođe bude siguran da će da mu se investicija isplati. Masa je takvih primera, inicijativa je velika, neke stvari se menjaju, ali je to dosta sporo. Mislim, drugi razlog, naravno, svi smo svesni da je bila, odnosno da i dalje traje svetska ekonomska kriza i jednostavno zadnje 4 godine i mnoge firme nisu bile voljne da šire svoje poslovanje u regionu. Mi često se desi, ajde nama dođe upit neki i onda sada jedna firma pošalje neki upitnik i sada bira, hoće da postavi postrojenje u Rumuniju, Bugarsku ili Srbiju. Mislim, naravno, mi onako iz poslovnoga i iz nekog lično patriotskog želimo da oni dođu ovde kod nas, međutim, kada se uporede ti upitnici onako na kraju, vrlo je odluka onako, uglavnom nisu stvari, ne idu u korist Srbije. I ono što se može primetiti da investicije koje su došle ovde, došle su na taj način što je država direktno, znači, mora je neko iz države da sedne sa nekim iz borda direktora ili sa direktorom i da mu da usmene neke garancije ili to. Jednostavno, to nije sistemski pristup rađenju stvari i jednostavno, ako će za svaku investiciju stranu da država ili neko iz države pokušava, mislim, treba država da pokušava, ali nama trebaju i ostale firme koje će doći zato što je Srbija dobra destinacija, odnosno šta mi možemo to da uradimo, da je promenimo, da budeš bolje. Tako da je glavni problem ta nepredvidivost poslovanja. A sad ste rekli da je bilo nekih malih napredaka. Da li su ljudi koji se bave regulativom, zakonima, državnim agencijama i tako dalje, svesni nečega što se meni čini kao važan faktor? Nije bitno koliko ti brzo trčiš, nego da li trčiš dovoljno brzo da sustigneš ili bar pariraš onom pored tebe. Znači, možemo mi da radimo kratke, lagane reforme, ali ako Rumuni i Bugari rade brže, to što smo bilo kakvu reformu uradili, koja nije dovoljno dobra da sustigne njih, neće dati nikakav realan efekat. Ja mislim, oni toga nisu svesni. Apsolutno da treba brže, da mora brže i jednostavno pričali smo ovde i mislim, definitivno je činjenica da državni aparat ili birokratija je inertan po definiciji. I jednostavno mora brže da se radi, bolje da se radi ili na drugačiji način da se radi da bismo za 10 godina možda bolje živeli ovde u Srbiji i da se i mladi ljudi zaposle i da jednostavno cela situacija bude bolja. Ja ne mogu da razumijem da je jedan preduzetnik koji je napravio banku kao što je Delta banka, koja je sad banka Inteza, najjača banka u zemlji, koji je napravio Delta Generalius, koji je najjače osiguranje u zemlji, da je sad sa takvom krivičnom prijavom tako surovo uhapšen. Mislim, ja uopšte to ne gledam kao nekako pošteno. On sigurno nije ni dobar, ni pošten, ni fin, ni tako dalje. Mislim, on čovjek pravi pare, zapošljava ljude. Ne znam da ste pričali nekad sa direktorima iz Delte. To su ozbiljni ljudi. To je ozbiljna infrastruktura. Ja Miškovića nikad nisam vidio u životu. A te likove, to je nešto mnogo ozbiljno. I svesti to na nekakvu pravdu naših, ali političari su realni. Oni kad su to uradili, skočila je popularnost. Odmah su se plasirali. Ljudi to žele.
prvo treba izgraditi dobre okolnosti za domaće investitore, jer su, nisu oni tu, ja nemam gde da odem. Ja da kada evo, probao sam u Belorusiji, to je bilo komplikovano, u Rumuniji vučemo neke poteze. Mnogo je teže, ovde nam je najlakše. Jednostavno, nas, mi želimo da investiramo, da razvijemo firme. Niko ne mora da radi, nikog mi ne pritiskamo. Ako neko misli da mi sad nenormalno trošimo pare, ne, mi jednostavno, ja mnogo para meni treba, jer toliko mnogo ideja imam gde bi mogao da zaradim i razvijem u svoju firmu na viši nivo. Mislim da moramo da okrenemo glavu, da je jednostavno preduzetništvo, budućnost, slobodno tržište, svako ima pravo da se bori i to nije nepošteno. Zaraditi novac je moralno i pošteno. I to je to. Nepošteno je kršiti ugovor koji potpišeš. Sad smo se dotakli odmah naredne teme koja, baš ste spomenuli jednom trenutku subvencije. Mene zanima koliko subvencije, pogotovo za strane investitore po radnom mestu, ili ne samo subvencije u tom smislu, ono što se zove subvencijom u zakonu, nego svaki taj usmeni, neusmeni ustupak, naginjenje zakona na korist, pa onda ustupanje zemljišta i tako dalje, koje favorizuju određene firme, koliko narušavaju tržišnu utakmicu u Srbiji, koliko su one značajne i da li mislite da je greška privlačiti strane investitore putem subvencija i pomoći i državnih intervencija, ili je bolji mehanizam ovo, pravno okruženje, jasna pravila igre i zemlja u kojoj oni žele da dođu? Pre svega za vas pitanje, pošto pretpostavljam da imate dosta iskustva, jer TP Horvat je pozicionirao u celoj centralnoj istočnoj Evropi, koja je prošla kroz tranziciju, pa nas onda ta upoređivanja iskustva zanimaju. Da, kad pričamo o tome, ajde, odmah ćemo se dotaći SIEP, eto, ta kao jednog tela koja u okviru države postoji i koja služi za promociju i subvencionisanje stranih direktnih greenfield, pre svega, investicija. Ja mislim, realno, da je tu problem upravo ta neka selektivnost ili stavljanje određenih, odnosno da određeni ljudi, pojedinci ili institucije imaju mogućnost selektivnog pristupa odabiru stranih investitora. Znači, postoji mogućnost da jednostavno nekome se izađe više u susret, drugome manje, i jednostavno svaka takva situacija koja omogućava takav selektivan pristup nije dobra. Lično, što se tiče subvencija od strane SIEP-e, koja je ta agencija, mislim, svaka evropska zemlja ima takvu neku agenciju, a retke su zemlje koje su se opredelile za model direktnog subvencionisanja po radnom mestu. I kako kažem, svakako to jeste jedan od faktora kada strani investitor, kada pričamo, oni, njima je to privlačno, jer privlačno je da dobiju određeni deo novca odmah, jer u kalkulaciji, kad kaže investicija 10 miliona, aha, 3 miliona vratit ću nazad zbog zapošljavanja novih ljudi. To moje lično mišljenje, mislim, onako, u nekom trenutku je imalo smisla i ima smisla za određene projekte, nema smisla za, ajde da kažemo, radno intenzivne situacije koje zahtevaju veliki broj ljudi i svih stvari. Tako u svakom slučaju ja lično da se pitam, ja bi pokušao da smanjim učešće države u tom smislu. A da li treba da postoji takva agencija koja će na svaki mogući način da pomogne? Mislim da treba. Ukoliko ima novca u budžetu, znamo svi da nije tako, dobro je pomoći i na takav način. Jer mi smo sad u situaciji da moramo po svaku cenu i na bilo koji način da privučemo strane direktne investicije. A šta mislite o konceptu eksportne banke poput KfW-a i Norde? Čisto da objasnim publici, to su banke različitih zemalja, u ovom slučaju KfW je banka Nemačke, koja kreditira ljude koji kupuju nemačke proizvode. Dakle, ne da subvencioniše domaću proizvodnju ili carinama narušava tržišnu igru, nego strancu koji želi da kupi tehnologiju i tako dalje, da kredit po povoljnim uslovima, da on kupi baš nemačku, ne znam, vetrenjaču, a ne ove, kako se zove, holandsku ili kinesku. Ja apsolutno mislim da to ima smisla, mislim to u svim velikim zemljama sveta postoji, malo je razlika zato što smo mi, ajde kažemo,
pretežno uvoznička zemlja, pitanje je koliko bismo mi bili u mogućnosti da finansiramo naše proizvode u inostranstvu u ovom trenutku, ali svakako treba da postoji taka neka vrsta institucije, bar po meni, koja će pomoći na određen način. Opet se vraćam na to da svaka takva institucija, a pokazalo se ovih zadnjih par godina da je država ima upliv, postoji mogućnost za selektivni pristup i za određene mahinacije. Znači svaka banka koja, evo mislim... Tri banke vidimo, su propali, sve su bile državne. I vidimo šta se dešava. I vidimo da. Na koji način su se sredstva dobijala. Znači nije to bilo ekonomski projekat, to je tako, to je dobro, ne, nego ja i ti se znamo, ajde ti meni pusti to, pa vratit ću ti ja kad stignem. To je problem i problem je ta selektivnost. I jednostavno, iskustvo je pokazalo nazad da ako je moguće ograničiti takav pristup, ako bi se adekvatni profesionalci angažovali, adekvatna metodologija koja neće ustupati, onda taj pristup ima smisla. Razumijem. Sad me zanima, ponovo prebacujemo loptu kod Dragoljuba Radića, da li, pošto imate uvida u podatke iz tih anketa, da li generalno preduzetnici smatraju da su subvencije dobra, loša stvar, da li postoji neki jedinstveni stav vezano za subvencije i te selektivne mehanizme pomoći države različitim sektorima? Pa mišljenja su podeljena. Dosta su podeljena, zato što jedan deo, naravno, onaj deo privrede koji ne može da dođe do tih subvencija, on je dosta ozlojeđen zbog toga, sa jedne strane, s druge strane, opet neki koji su uspeli, bilo zbog toga što su ostvarili neka strateška partnerstva sa stranim investitorima, pa su uspeli povuku ta sredstva, oni to, da kažemo, pozdravljaju. Kod nas je samo tu, da kažem, malo pomešane babe i žabe. Svaka ozbiljna država, kad pogledamo evropske države, ona na određen način stimuliše pre svega proizvodnju. U najvećim državama koje su bogate, da kažemo, koje su akumulirale bogatstvo i imaju rezerve, uglavnom se proizvodnja kroz poreski sistem, postoji čitav niz olakšica. I onda se to rešava na taj način. Nema subvencionisanja po radnom mestu. Subvencionisanje po radnom mestu su uglavnom izabrale samo zemlje nestabilne, visoko korumpirane, zemlje koje nemaju viziju i nemaju uopšte plan i strategiju razvoja privrede i onda ta neka politička rešenja koja su ad hoc, koja su nametnuta, jer naravno političari, pogotovo oni koji se bave ekonomijom, oni moraju da prikažu da su doveli neke investitore, da tu ima nekog zapošljavanja i onda se tome, da kažemo, pribeglo. Ali nije problem samo u subvencijama. Evo, pre dve nedelje kod nas bila poseta potpredsednik regije Tesalija, koja je jedna od najrazvijenijih u Grčkoj, koji je doveo italijanske partnere koji žele da ulažu u solarne panele, solarnu energiju. I oni su bili na raznim mestima, razgovarali i sad oni su kod nas došli da vide, pre svega su tražili predvidljivost, da kažemo. Pitali su nas kolika će da bude cena električne energije 2017. i 2018. godine u Srbiji, kolike će da budu cene lokalnih komunalnih taksi, a onda su nam doneli jedan papir gde su već bili u Hrvatskoj, gde postoji projekcija, kod njih je to zakonom regulisano koliko godišnje nešto može da raste u redovnim okolnostima. Naravno, ako država proglasi vanredno stanje, onda može da se izađe iz tih okvira. Ali to postoji. I u pritom pecinu, imaju i feed-in tarife za solarnu energiju. Da, jest. Kod nas. Dakle, 5 godina unapred vi možete aproksimativno, možda ne 100% tačno, da izračunate ako je vaša investicija toliko i toliko da očekujete kada će vam se na određen način, bar to što ste uložili, vratiti, što jeste ono osnovno što oni traže. Onda se ispostavilo da su oni dobili jedan signal da njima treba obezbediti, da bi mogli da investiraju, ideja da oni naprave jedan veliki solarni park, investicija 40 i nešto miliona evra, možda i veća, ali problem je što su njima rekli vi morate da odete kod ministarke energetike da dobijete njenu garanciju i dozvolu, ona to vama negde mora da aminuje da bi bili sigurni da vas neko u tom prosto poslu da možete da dobijete sve dozvole da vas neko negde ne zaustavi i da vam ne traži još neke milione usput da bi vam prosto omogućio da vi od tačke A kada nešto isplanirate do one završne tačke to sve sprovedete. I naravno, njihovo iznenađenje je isto prisutno, jer u drugim državama to tako ne funkcioniše. Vi ne morate da imate garanciju ministra ili nekoga. Ministar je neko ko se možda pojavi kad se zaključi neki ozbiljan posao na kraju,
ali on nije prva osoba kojoj se vi obraćate. Vi imate jedno otvoreno tržište, imate otvoreno informacije o određenim uslovima. Ako imate strateškog partnera u toj zemlji, nastupate sa njim. Ako ne, vi ćete kontaktirati ta ministarstva, dobit ćete praktično sve odgovore i moći ćete potpuno, oni će vam dati, konkretno kad govorimo o elektroenergetici, elektroenergetici, oni će vam dati područja zemlje gde je predviđeno da takav vaš projekat može da se sprovede, to je sve predviđeno. I vi već možete... Urađene su solarne karte, urađene su... Naravno, urbanistički, regulacioni planovi, sve to funkcioniše. Ne može da se desi da vam dođe tamo neki gradonačelnik neke opštine pa da kaže, a za nas nešto, sad parče kolača ili tako, pa da onda on vama stopira tamo gradnju. Tako nešto je, prosto onog trenutka kad vi krenete u investiciju, vi ste potpuno pravno zaštićeni i na Međunarodnom sudu u nekom dosta kratkom periodu možete da zaštitite svoje interese, zato što je regulativa te zemlje prosto usklađena i sa međunarodnim pravom i taj procena, da kažemo, korupcije tog ponašanja, ne postoji takvo ponašanje. I to je ono što jeste ozbiljna prepreka i zbog toga ovde se kod nas političari cenkaju sa investitorima kako na neki način, eto, da ih nateraju, kao što je Fiat za malo, to je bilo za dlaku, mogao da ode u Bugarsku i to je bilo cenkanje da u poslednji čas da li ćemo mi ili Bugari da ponudimo više. I dobro, na kraju ipak Fiat došao, da kažemo, ovde, nije možda ni ta subvencija bila toliko presudna. Presudno je bilo to što je država obećala da će uložiti u infrastrukturu više nego što su Bugari bili spremni sa druge strane da ulože u nekom kratkom vremenskom periodu. Naravno, priča o subvencijama i državnoj pomoći privatnom preduzetništvu i naravno o razvojnim bankama bez priče o korupciji, kako se zove, nekako ne ide jedno bez drugog. Tako da sad otvaram tu sledeću temu i baš želim da se nadovežem na ovo, koliko je raširena ta lokalna korupcija koja sprečava biznis, ta korupcija koja je prohibitivna za investicije, za zapošljavanje, za razvoj biznisa i da li u tim slučajima, sad da povežemo ovu priču sa stranim direktnim investicijama, da li se često dešavaju slučajevi da su strane direktne investicije stopirane zbog nekih zahteva za koruptivno rešavanje? Pa verujte da mi svake dve nedelje imamo bar jedan slučaj i u pitanju su i domaći i strani investitori koji zovu i traže pomoć i neke kontakte da bi rešili neki problem. Ja ću samo evo da pomenem, to je čak jedan šire poznati slučaj, ali Plaza Investments Group, ili koja je drugi najveći investitor u hotelijarstvu u svetu, koja je kupila zgradu Saveznog SUP-a i koja ne može da dobije papire za preimenovanje namene zemljišta, da bi izgradila jedan ozbiljan kompleks, hotel, i zaposlila između 500 i još nekih 300 ljudi. I to traje već 4-4,5 godine, oni tako obigravaju vrata. Niko direktno im ne traži novac, direktno, ali to upravo znači da vi trebate negde u neke kanale da taj novac, da kažem, ubacite i onda bi verovatno dobili dozvole. Međutim, pošto su oni veoma, da kažemo, tvrdokorni u tome da ne žele da učestvuju u takvim stvarima i da direktno daju novac, čak misle da su tu zgradu preplatili, onu ruševinu, oni ipak insistiraju na tome da pokušaju to da reše neki drugi način. Ali to je samo jedan od, da kažemo, jedan od, eto, jedan krupniji primer. I na nivou mnogih drugih opština postoje ovakve stvari i one se uvek svode na jednu vrstu nedirektnog zahteva, ali tihe sabotaže. I to se najbolje vidi kroz proces dobijanja građevinskih dozvola, ali i kroz druga odobrenja koje su u nadležnosti lokalnih samouprava, gde vi stalno nešto čekate, traže vam se neki dodatni dokumenti, to traje mesecima, pozivaju vas na neke sastanke iz nekog trećeg ešalona tamo u službi, naravno ne zove vas predsednik opštine ili neko, tražemo neke dodatne garancije i to tako, eto, ide, traje, gubi se vreme i najžalosnije što se to dešava u opštinama u kojima ne postoji, na primer, ni jedna velika kompanija, a ima možda jedna srednja, sve ostalo su mala preduzeća i kod kojih je nezaposlenost preko 40-45%. Ponovo bih hteo da pitam gospodine Đurića, da li, kako se zove, je taj stepen, ajde da kažem tako, privredne korupcije rašireniji u Srbiji nego u zemljama koje su naši
tako da kažem, s kojima možemo da se uporedimo. Pirovi, da. Da, pirovi. Pa, iskreno moram kažem, nemam takvu informaciju sada kao neki zvanični podatak, ali nekako po komunikaciji sa tim ljudima i sa mojim kolegama iz regiona, ovaj, i pošto živim ovde u Srbiji, nekako teško mi je da zamislim da je gore od ovoga ovde. Mislim, eto, to je onako neki moj lični osjećaj i je ta, ajde kažem, opet, ja nisam bio svedok puno situacija direktnih kada se traži neka vrsta korupcije i tako u tom poslovanju, ali definitivno da pristup, odnosno opšta mentalni sklop i kultura ljudi koji rade u nekim državnim službama, svi znamo kako su u određenim delovima plaćeni, jednostavno to je način na koji funkcioniše Srbija suviše dugo. I jednostavno ne može da dođe do promene svesti tih ljudi da oni trebaju drugačije da funkcionišu. Ako im vi ne date neko, ajde da kažemo, neki mali gur, kako to već u Srbiji ide i u zdravstvu i u bilo koje oblasti, ovaj, mnogo to sporije ide i to stvarno deluje opstruktivno, pogotovo znači za privrednike i za, ajde da kažemo, neke strance koji nisu navikli na takve procedure i na takav pristup celoj priči. A ili postoji korupcija u privatnom sektoru? Pa, kako mislite? Pa, na primjer, da, ne znam, finansijski direktor traži nešto za sebe da bi projekat prosledio generalnom i, na primjer, da neki segment neke privatne firme neće sa drugom firmom da sarađuje dok on ne dobije ličnu garanciju da će onda dobije nešto i tako da. Pa ja mogu čisto da pričam na nivou, čuo sam, zvuči poznato. Mm-hmm. Ja nemam iskreno takve iskustva. Zaista, urbanistički propisi su jako komplikovani. Mislim, pomenuo si sam da smo u tom nekom doing business koji što pre svega... Izvinjam se što prekidam, što se tiče dobijanja građevinskih dozvola, Srbija je tu peta zemlja u svetu od pozadi. Dakle, otprilike 170. smo tako nešto po dobijanju. Ne, 83. ukupan ime, 183. moguće. Znam da je od ukupnog broja zemalja koje se mere po komplikovanosti dobijanja građevinskih dozvola i po dužini koja je potrebna, 277 dana je prosječan broj dana koji je potrebno za dobijanje građevinske dozvole, tu smo apsolutno najgori. Verovatno je to izvor korupcije. Pa ja mislim da izvor korupcije je ta nekako prerazvijena lokalna samouprava. Od lokalne samouprave to je taka jedna mreža. Pogledajte sve lokalne opštine, kao to su zgradurine neke. Sada ti ljudi moraju nešto da rade. Čim ima puno ljudi da nešto radi, onda oni krenu da se bave jedni drugima. Iskren da budem, ja ne mislim da sam pravi sagovornik, zato što mi smo uvek nalazili način da sve te neke napade koruptivne rešimo nekom ozbiljnošću i ozbiljnim pristupom. Ali vi ste velika firma, vi to možete da izdržite. Tako je, kao što sam pomenuo, znam dosta tih pokušaja, sam čuo nekih manjih firmi da ih za neke sitnice reketiraju ti lokalni organi, ali da, jeste, to verovatno to neki začarani krug je gde je teško plivati, naročito ako si neki strani investitor. Sigurno, iskreno da budem, ne vidim uopšte kako to može da se reši, niti vidim nekog ko ide ka tom rešenju, da se sad nešto će se desiti pa se to će se rešiti, to se prema mom skromnom mišljenju sigurno neće rešiti. Tako da morat ćemo da nekako malo više radimo da bi rešavali te probleme. To je možda moglo da se toleriše ranije kad je cena nekretnina bila velika, pa ste mogli da platite i te neke posrednike koji bi taj proces vodili efikasno. Sada je cena nekretnina jako mala, mnogo i manja nego od ove koje figurira, nego prometa nema, pa se drže cene. Tako da nešto će morati da se desi, ali svakako nije rešenje da vodimo ministre, da nas oni vode kroz proces dobijanja dozvola. To je neozbiljno smešno i neefikasno. A da li je moguće voditi posao u Srbiji uspešan, a da se ne prljaju ruke? Da li veliki broj preduzetnika ima problem s tim što neće da prlja ruke i zbog toga ne mogu da budu dovoljno uspešni, da stalno imaju neke prepreke? Pa moguće je, naravno, i ja imam eto sreću da, s obzirom da mi imamo jedan dan u nedelji kada primamo sve firme iz našeg članstva i evo od početka ove godine razgovarao sam sa direktorima 520 firmi, direktorima, vlasnicima ili osobama koje su oni ispred firme poslali. To su i mala i srednja i velika preduzeća, tu je bilo još i nekih privrednih asocijacija. I verujte da u svakom gradu u Srbiji vi imate ljude koji mogu da budu primer
toga šta znači biti uspešan. Imate čak one kojima vodeće neke svetske kompanije proizvodne dođu i ustupe im mašinu, kada vide kako rade, uđu u njihovu fabriku, pogledaju kako rade, oni ih prime, odvedu ih kući, kada vide kako to funkcioniše, kako članovi njihove porodice rade, oni, na primjer, dobiju određene mašine koje su, kažem, visoke vrednosti, prosto na ustupanje 2-3 godine da ih koriste i da onda tek počnu da ih otplaćuju. Imate i takve slučajeve. Između ostalog me to zanima zato što čini mi se da je svest ljudi jako mala o tim uspešnim preduzećima koje pošteno posluju. Jeste, i to je, i za to da kažem, možda jesmo odgovorni svi, ali svakako jedan dobar deo odgovornosti, ja to kažem i predstavnicima medija direktno, je i na njima. Znate, pogledajte trećerazredne programe i sadržaje koje mi gledamo na televiziji. Znate, naši programi u ovoj zemlji su kao da će mama i tata doživotno da nas izdržavaju i praktično i kao da treba da se uglupimo umesto da iz dana u dan radimo na sebi, da učimo i napredujemo i da svaki dan dobijamo neke nove informacije. Nažalost, to je deo jednog opšteg stanja u društvu i nama na prvom mestu treba jedno, da kažemo, prosvećivanje o tome šta je preduzetnički duh. I trebaju nam takvi primeri da vidimo da se može u Srbiji, čak i u ovim izuzetno teškim uslovima, zahvaljujući ličnoj energiji, angažovanju, pre svega jednoj osobini koja karakteriše te uspešne srpske preduzetnike, a to je izdržljivost, da se može zaista napraviti nešto što je vredno pomena i da i to upravo, ja vidim to kao jedini u ovom trenutku zdrav model kako ova država treba da se razvije u budućnosti, kako ona treba da izgleda. Mi samo treba da ne izmišljamo rupu na saksiji, nego treba da primenimo da one ljude koji su već nešto napravili i znaju kako se to radi, njih treba staviti u fokus i sa njima raditi na tome da to prosto proširimo. U Srbiji ima dovoljno bačenih stvari, neiskorišćenih resursa, gde mi možemo da otvorimo desetine hiljada firmi i ljudi u njima koji mogu da rade i da, da kažemo, dostojno žive od toga. Treba će godine možda da mi stignemo neke srednje razvijene evropske zemlje, ako budemo dobro radili, i decenije čak, ali prosto mora se pronaći jedna zdrava osnova. A zdrava osnova je upravo u tima koji mogu da posluže kao dobar primjer. I dobro, kada saberemo sad ove sve utiske, kad smo govorili o aktivnosti države u ekonomiji, kad se saberu porezi, kad se saberu subvencije koje su opterećenje za firme koje ih ne dobijaju, kada saberemo korupciju i taj regulatorni trošak neefikasne države, koliko država zapravo košta? Previše. Mislim, aj sad ovako, dotakli smo se puno ovde tema nekih, otišli smo i u školstvo i u mentalni sklop cele nacije, u kom pravcu idemo. Mislim, to su stvarno ozbiljne teme i dobro je što se postoji prilika da se o njima priča. Mislim, država pre svega mora da se pozabavi isto tim stvarima. Znači, ajde, malo ću sada proširiti priču, počevši od školstva, od načina obrazovanja, znači, gde mi i dalje imamo neko učenje putem repetitivno učenje, znači mi samo smo učeni da reprodukujemo nešto, nije naš mozak dok učimo fokusiran da razmišlja, da se radi na primerima, to su sve faktori koji utiču na smanjivanje nekog preduzetničkog duha mladih ljudi. I ono što je najgore u ovoj situaciji, meni lično poražavajuće, jeste što mislim da su čak i rađene ankete da veliki broj mladih ljudi kada završi fakultet želeo bi da radi u državnoj upravi. Znate, to je, šta kažeš, siguran posao, plata, to je katastrofa za Srbiju i to je najveći poraz, odnosno pokazatelj situacije u kojoj se nalazimo. Jer sve dok se to ne promeni i dok jednostavno nemate mlade ljude koji imaju želju da naprave nešto svoje, da budu preduzetnici, da se unapređuju, mi smo i bit ćemo konstantno u problemu. A sa druge strane, ajde da kažem, iz nekog možda mog okruženja i ljudi koje znam, država previše košta i država sa izmišljanjem i konstantnim porastom broja zaposlenih u zadnjih 10 godina, ja mislim da smo
tu mi van svake konkurencije. Pričalo su predizbornoj kampanji, agencija, ova agencija, ona, smanjit ćemo mi tu, ništa se nije desilo, ali imate situaciju da čak mladi kvalitetni ljudi rade u tim agencijama, znači koji su se školovali čak i u inostranstvu, rade tamo u tim agencijama, da se razumemo, plate uopšte nisu male, znate. A kada kažete gospodinu šta treba uraditi da bi dali nekome platu 150.000 dinara i šta treba i koliko je to bruto dva, odnosno koliko je ukupni trošak, onda vam je jasno da tu nešto ne valja. A imate u državi masu ljudi i u raznim agencijama, u raznim strukturama koje odlične zvanične plate imaju. A onda imate opet onu drugu stranu u opštinama i ostalim, ili ajde krenemo od poreske uprave, da imaju ljudi male plate i jednostavno se otvara prostor za korupciju. Tako da država u celom sistemu, bar u Srbiji, ja mislim da je preobimna, prezahtevna, lenja i da previše košta sve nas. Naravno, to nije izgovor za bilo koga da se prilagodi ponašanju države, jer ja isto mislim da može na, ajde kažemo, pravi i pošten način raditi posao, znači, ali kad tad neko ko dođe verovatno na neki viši nivo biznisa, on će morati kad tad da se susreće s državom. I osnovni problem, ja kako vidim, jeste što mi kao građani možda nismo do kraja svesni naših prava i činjenice da mi sve to finansiramo, da mi plaćamo celu priču i da su tu oni zbog nas, ne mi zbog njih. A činjenica je da zadnjih 10 godina nije postojao takav odnos i da jednostavno, ajde kažemo, i političare, i državne službenike, i najobičniji šalter službenik, on misli da smo mi tu zbog njega. I to je taj problem i to je to nešto što mi možda treba da promenimo u narednih 5 do 10 godina, a to je onako jedan duboki problem i promena mentalnog klopa celog naroda. Govoreći u svoje lično ime i u ime celokupne fiskalne koalicije, mogu da potvrdim da ćemo da odremo dupe da promenimo to. Odnosno da ćemo se maksimalno truditi da što veći broj ljudi shvati koliko zapravo plaća. Izvini Pavle, mogu da se ovde... I sad sam hteo baš tebi da postavim pitanje. Da. Šta ti misliš koliko novca ti izdvajaš da bi finansirao državu? Slobodno reći to što mogu da teo sam da kažem nešto drugo. Nekako uvijek je država kao neki apstraktan pojam zgodna za napad. A sada dovedemo i ovog Vučića i Dačića i oni će krenuti sa nama. Ma država mora i svi smo nešto država. Ali da krenemo s druge strane. Recimo, meni je država finansirala celo školovanje. Ja niti sam nikakav genije, ali ona meni plaćala fakultetsko obrazovanje. Da li je to normalno? Ja znam sigurno milion ljudi koji su kupili stanove za 100, 200, 300 maraka. Da li je to normalno? Mislim, šta mi želimo? Mislim, ne mi, nego svako treba da se razmisli koji je to normalan put. Kao što je kolega rekao, agencije neke, izmišljeni poslovi. Šta oni rade 8 sati? Oni 8 sati moraju da provedu nekakve izmišljene agencije. Čemu se tu radi? Ja to ne razumem. Ja ne mogu 8 sati nigde da provedem. Ali ljudi, to je nekako, malo je to čudno. Mislim, dajem jednu drugu stranu, koliko mi plaćamo. I ta država, nije to baš samo ona finansira sad neke. To je jednostavno prelivanje i šupljeg u prazno vrtenje koje nas sigurno pravi dugoročno nekonkurentnima. Jednostavno, mislim da je pravi put da se stvari stave na neke zdrave osnove i ovim bih želeo da se zahvalim svima vama što ste nas slušali. Verujem da je to bilo pomalo i naporno. Trudit ću se da zapamtim svako pojedinačno lice, da svi mi u komunikaciji razmislimo malo šta mi želimo svog života. Da li želimo da se dobro zabavljamo, da radimo prave stvari, da učimo, da ovo... Ili jednostavno želimo da budemo fokusirani na neku negativnu energiju koja nas vrti iz kruga u krug. Znači, ja sam stvarno ubeđen da je raditi prave stvari i raditi jako zabavno. Moj posao je jako zabavan. Ja volim da radim. Jednostavno, u sve ove probleme, u sve te stvari, mislim, prostora ima. Obrazovanje je jako interesantna stvar. Znati nešto, napredovati. Mislim da ako prebacimo priču sa apstraktnog na svakog pojedinog,
Ja zaista se trudim da zamolim svakoga da napravi nešto od svog života. Samo je on taj. Nikad se više neće pojaviti takav lik. Nikada. Svako od vas je jedinstven u ovom svetu. Moje iskustvo je da smo svi mnogo pametniji nego što nam je to potrebno. Znači, pamet je toliko precenjena i ti talenti. Znači, sve je do nekakvog lične percepcije, spremnosti da se uhvatiš u borbu, da savladavaš neke stvari, da bi dostigao do nečeg više. Neustavno, izbora da ideš napred. Možda nije pravi odgovor na ovo koliko država uzima. Država mora da uzima jer naši građani žele da mnogo uzimaju od države, a na kraju to što oni na kraju uzmu, jednostavno kad ne plate ne cene. Ja gledam gomilu ljudi koji ne cene to svoje obrazovanje, dobio sasvim pristojno za obrazovanje, s obzirom da ništa nisam platio. Država mi je platila meni, vrlo dobro. Mislim, ludilo. S mene je to ludilo. I gledam ljudi koji kaže, pa šta mi ništa, to kako brate ništa. Kako ništa, 4 godine neki ljudi ti nešto predaju, imaš priliku, to je mnogo, ali ljudi ni to ne cene. Prostor postoji, eto. Pa, apropo nekog, ajde da kažem tako, procene odgovora na ovo pitanje koliko košta država, ajde da kažemo da naša država uzima i prolazi kroz državu konsolidovano oko 45% GDP-a. Što u suštini kad se pogleda sa drugim zemljama i nije tako strašno. Ima gorih slučajeva, Francuska, Danska i tako dalje. Međutim, koliko ljudi zapravo pravi taj GDP? Kad pogledamo pojedinačno, koliko zapravo ljudi nešto radi u zemlji, proizvodi, koliko ljudi dodaje neku vrednost i onda na njih podelimo taj trošak. Ja, meni se čini nekako da država uzima i 60-70% svega što napravite. Da li vi delite takav utisak? Mislim, ovo je pitanje za svu trojicu. Pa, osnovna, ako posmatramo zaista tu čitavu situaciju u kojoj se mi nalazimo, ono što ćemo primetiti, još jedna lista na kojoj mi veoma loše stojimo, mi trenutno u proizvodnji u Srbiji imamo 286.000 zaposlenih ljudi na 7,3 miliona stanovnika. To znači da na svakoga praktično jedan u proizvodnji i na njega dođe 26,5 građana. Po tome smo u grupi sa afričkim i to onim zemljama, najnerazvijenijim afričkim zemljama. Da. Nije pitanje samo koliko država uzima, nego je pitanje kako se to što se uzme distribuira i da li ide u razvoj. Mi ćemo tek za 10-15 godina biti suočeni s jednim ozbiljnim problemom. Većina infrastrukture ove države sagrađena u periodu socijalističke Jugoslavije i kad to sve bude krenulo, a već je počelo da se urušava i da propada, mi nećemo imati novca da to, da to na neki način revitalizujemo, jer prosto nismo se dovoljno razvili i naš budžet sa ovolikom državnom potrošnjom ne može dovoljno da se puni. Tako da to je jedan ozbiljan problem, jer mi moramo prosto da nađemo rešenja određena kako da ta država bude jeftinija, a kako da se u narednom periodu oslobode sredstva koja moraju da se ulažu u razvoj. Ukoliko to ne budemo uradili, ova stagnacija koju imamo već evo punih 5 godina, ona će se nastaviti. I sad samo da se setimo šta su nam političari obećavali. 2008. prvo je bilo neće nas kriza, pa 2009. bit će godinu dana, pa svake sledeće po godinu dana. Ja vam kažem da će kriza ovde trajati decenijama ukoliko matricu razmišljanja ne promenimo i ukoliko se ne okrenemo ka stvaranju i ka razvoju. I ukoliko svi zajedno ne pokušamo da urazumimo ljude koji očigledno nemaju dovoljno znanja, nemaju dovoljno iskustva, a hteli bi da ovde odlučuju o veoma važnim stvarima. Zabrinjava to što kad vi pogledate našu političku, opet da se vratim elitu, ajde da saberemo dane radnog staža koji su oni proveli negde u privatnom sektoru. Sve naše ministre u vladi, sve naše ministre u prethodnoj vladi. Pa vidjet ćete da je to jedna poražavajuća, da kažem, jedan poražavajući podatak, a kad pogledamo samo, na primjer, Nemački Bundestag, tamo je uslov da se ima određene kvote, gde, na primjer, mogu studenti da budu poslanici. Za 85% članova Bundestaga uslove su imali minimum 10 godina radnog iskustva u privredi. Znači, ne mogu neznalice i ljudi bez biografije da vode jedno društvo. Ali to svi mi zajedno, to nije čak ni privredno pitanje, to je jedno mnogo šire pitanje. Privreda je samo ona koja najviše trpi i koja bi mogla možda mnogo više da da, da proizvodi, da ima ljude
koji znaju i koji prate, koji osluškuju puls te privrede. Zovem, iz vas isto pitanje, koliko? Kolika je neka vaša procena, koliko vi zapravo od svega što uradite date za državu? Na, mislim, ja samo da kažem da ovo sve što je kolega rekao, apsolutno podržavam i mislim da je to jeste ključ cele priče i jednostavno postavlja se pitanje je li kvaliteta, odnosno znanje ljudi koji su na određenim pozicijama. Naravno, izuzetci potvrđuju pravilo, ali to je tako. Realno, ja sada kad pogledam, na primjer, naša firma koja je konsultantska firma i koja 99% zapošljava ljude sa fakultetom završenim, znači sa visokom školskom spremom, mi kao firma, znači najveći trošak su nam u principu plate ljudi, nemamo šta drugo, znači imamo laptopove, kancelariju i ljude i to je to. I vi kada saberete, a pričali smo na tome, o tome na početku, znači praktično od nekih, hajde da kažemo, 100 nečega prihoda koji smo mi ostvarili, sigurno 60 od tih prihoda ide državi. Ne kažem opet da je to preterano, zato što i u drugim zemljama postoji i PDV, postoji i porez na dobit, postoje doprinosi i porezi. Nije to sporno. Sporno je ovo što je kolega rekao, kad se to plati, gde to ide, kako se to koristi. Pa ne možete ceo budžet da trošite na tekuću potrošnju i na plate administracije i popunjavanje rupa na buretu. Ne, mora nešto u investicije da ide. I to je glavni problem. Mislim da u jednoj Nemačkoj, ja pretpostavljam da je jedan čovjek možda čak donekle i motivisan i nije mu žao da plati porez kada treba da ga plati, jer jednostavno zato ima infrastrukturu koju ima, zato ima metro, zato je za 5 minuta u centru grada. Znači zna gde to nešto ide. A mislim da u Srbiji masa ljudi isto, a tu uključujem i sebe, kada ja trebam i svoj lični porez da plaćam, a plaćam ga, teško mi je jer nisam siguran da te pare idu i da se raspodeljuju na najbolji mogući način. I mislim da je to najveći problem. Čisto kao informacija za one koji nisu gledali budžeta u poslednje vreme, ali otprilike 3/4 svakog budžeta Srbije ide na plate i penzije, što je tekuća potrošnja. I još kada se to finansira iz tuđe štednje, iz kredita, mi praktično uzimamo kredit da bi imali pečeno prase za Božić na stolu. Mislim, ja iskreno, evo samo se nadovežem, nisam makroekonomski ekspert, ja sam više usmeren na mikroekonomiju, na poreze, na financije, ali ja iskreno se pitam kako ćemo mi preživeti u narednih godinu, dve dana, mislim, sa aspekta budžeta. Evo, iskreno, onako, ukoliko se nešto ne promeni i ukoliko ne budemo imali strane investicije u većem obimu. Ovim nekako zaključujem ovaj deo priče o fiskalnoj strani države i hteo bih da pomenemo jednu temu koja se jako retko zapravo pojavljuje u javnosti, a to je monetarna strana države, odnosno kakva je monetarna politika, ali ne iz ugla makroekonomije, nego upravo ovo, mikroekonomski. Da li je za vas inflacija trošak? Da li vama odgovara ovakav režim kursa? Da li je ovakav režim kursa za vas trošak? Njegova nepredvidivost, njegova, mislim, otprilike predvideti kurs u Srbiji, to treba Nobelova nagrada za tako nešto. Pa me zanima, pre svega, kako se zove, Tomo, za tebe, da li je kurs trošak, da li je inflacija trošak? Kurs je kao vremenska prognoza u Srbiji, ono, svako jutro gledaš. Ja stvarno pokušavam, pošto to jako utiče na poslovanje, da pratim, razmišljam, analiziram, ali ja opet ne kažem pravnik sam, nisam ekonomista, ali ne mogu to da zaključim. Izvini, ali možeš da objasniš ljudima kako tebe košta kurs? Vrlo je prosta stvar. Mi da bi napravili neki biznis moramo da dignemo kredit. Krediti su indeksirani u evrima. Da li je banka strana, domaća, fond za razvoj, svi indeksiraju kurs u evrima? Vama ako skoči kurs, vi morate za toliko više da pretvorite dinara u eure i da ih vratite. Jednostavno, ja ne mogu da razumem ove ljude koji govore koji na toliko raspravljaju i emituju tu neku priču o kursku fleksibilni, kako je to dobro za državu. Ja ne znam šta je tu fleksibilno. Oni kad žele nekako, ne znam šta žele,
obore kurs evra, dignu ga sa 102 na 115 i to je sad nekakva makroekonomska mera. Kakva je mera? Mi koji treba vratimo kredite, koji treba da zaradimo 15% više. Kako? Mislim, to je stvarno teško. Ja se ne razumem. Ne kažem, nisam ja ekspert sad da ti tome da obrazlažem šta je dobro ili nije loše. Ali ovo ne može. Možete, sa mog ličnog aspekta, da li je fleksibilan kurs je potpuno irelevantno, dogodi on stabilan, fiksiran, predvidljiv. Neka kažu svake godine, neka ide 10% gore, ako je to... Ali ne može da bude nestabilan i da mi pratimo i gledamo u nebo kakav će biti. Ja sam uveren da neko zna koliko će biti da, da zarađuje dobro na tome. Uveren sam, ne može nikome mi objasni kada oni odjedan poskoči za 5% kurs. Da neka ekipa nije podelila te informacije između sebe i promenila velike količine novca u kratkom periodu. To moj biznis nije i to nije biznis. To je prevara. Ja verujem da, da stabilnost kursa evra, pošto dinar nije nikakva valuta, da se mi ne lažemo. Čemu mi pričamo? 90% naše razmene sa euro. 90, lupio sam sad za ekonomiju. 85. Ali ogromno, mi smo usmereni apsolutno na euro. Mi moramo da budemo konkurentni sa zemljama kojima je euro kurs i to je nažalost tako, kao što je Vojvodina konkurentnija u Srbiji, pa ne može u Južnoj Srbiji, pa može Južna Srbija da bude poseban neki region u odnosu na Suboticu, tako da naše su okolnosti, to što mislimo da smo u lošoj poziciji, samo treba da nas ohrabri da više radimo, proizvodimo, dajemo nekako relaksiranije uslove za poslovanje. Ja opet kažem, to je neko moje mišljenje, ja nisam ekonomista, ali jasno mi je na osnovu mog zaduženja, ako bude kurs krenuo da divlja, da će doći u neviđen problem. I jasno mi je da oni koji odlučuju o tome neće doći ni u kakav problem. I da im je sve jedno. I da će samo da pričaju opet neke opšte priče. Šta kaže Unija poslodavaca? Da li je kurs problem, da li je dinar dobra valuta i koliki je problem poslovati zbog toga? Pa, najbolje za privredu bi bilo da uopšte, s obzirom da smo mi vezani za evro, jako će mnogi da se tome protive, bilo bi mnogo bolje, pošto se sve ravna sa evrom, da i mi imamo evro, idemo ka Evropskoj uniji, sad je opet, Unija ima neke svoje probleme koje će morati da rešava i verovatno će ih dugoročno rešiti, jer su tu u pitanju neki, da kažemo, mnogo veći interesi i mislim da treba reći da prosto kurs još od perioda piramidalne štednje u Srbiji početka 90-ih, on je uvek bio poluga manipulacije u rukama države i naravno da je privreda uvek bila, ne samo građani, nego prosto privreda uvek bila najveći gubitnik tu, pogotovo jedna privreda kao naša koja nema, da kažemo, kvalitetne izvore finansiranja, mi uglavnom privreda nam je prezadužena pre svega zato što na domaćem bankarskom tržištu uglavnom mali broj firmi uopšte može da podigne kredite, one koje su i podigle uglavnom su, da kažemo, zadužene, to je vezano za evro i u takvoj jednoj situaciji svaka nesigurnost i svako pomeranje prosto nije dobro. Mi smo tražili od prethodnog guvernera i od sadašnje guvernerke da ako već ne postoji neka mogućnost fiksiranja kursa iz ovih ili onih razloga, da se bar izađe sa jasnim prognozama kretanja tog kursa. Jer u ovom trenutku svako ko je ozbiljan privrednik u Srbiji, pogotovo proizvođači kojih to nema puno, ali ipak oni uvek računaju taj rizik od kursa i oni moraju da zaračunaju prosto to kroz cene svojih proizvoda. Deo tog rizika računaju i trgovci. Kad onda uporedite sve neke dažbine, sve ono što privreda mora da plati, mora da kalkuliše, pogotovo je veliki pritisak i napad u medijima na trgovinu, ali ljudi ne razumeju da sve ono što neko mora da plati, da bi taj proizvod stao na neki raf ili nešto, da ti troškovi toliko učestvuju i taj rizik toliko učestvuje, da je to razlog zašto jeste, da kažemo, osnovne životne namirnice i hrana kod nas jesu skupi, i stalno ćemo imati prosto tu nesigurnost. I kurs značajno utiče. Za uvođenje fiksnog kursa potrebno je da naše devizne rezerve pokriju monetarnu masu. Znači, količinu novca koja je potrebna za poslovanje u ekonomiji, naše devizne rezerve trenutno pokrivaju 3,5 puta monetarnu masu. Dakle, ne postoji ni jedan teorijski i praktičan razlog zašto bi to bilo nemoguće, tako da je to isključivo stvar političke volje. I pre nego što naš poslednji panelista odgovori na ovo pitanje, samo bih hteo da primetite nešto. U javnoj raspravi, pogotovo u onoj javnoj raspravi koja je bila organizovana u Narodnoj banci, 17 od 19 učesnika, odnosno 23 od 25 učesnika,
je bilo za fleksibilni kurs i za održavanje fleksibilnog kursa. To su bili sve ekonomisti, stručnjaci, tako dalje. Kada govorite o ovome sa političarima, svi su za fleksibilni kurs. Postoji možda 5 ili 10 ekonomista koji govore suprotno, a kad pitate privrednike, oni koji treba prave pare u zemlji, oni su svi za fiksni kurs. Valjda je, sad ovo je stvar na koju svako od nas treba zaključiti, ali valjda je potrebno da to bude neki tip kursa koji je za privredu. I sad isto pitanje. Jedno pitanje, Pavle, ti si ekonomista, da mi objasni. Čitam u novinama juče, recimo, Narodna banka je napravila dobit neku 4 milijarde. Kakva je to dobit? Mislim, pošto mi nije jasno, Narodna banka kao profitabilna ustanova je zaradila na čemu, šta? Narodna banka zarađuje tako što ona tebi da papir na kome piše novčanica, a ona je za taj papir na kome piše 1000 dinara platila 1,5 dinar štampu. I to je jedna stvar, a druga stvar, Narodna banka ima svoje devizne rezerve, to je naše devizne rezerve, koje drži u stranim bankama za koje dobija kamatu. I kad vi imate 0,25% kamatu, ali na 10 milijardi evra, to je značajna dobit. Da. Ima i još nešto, to bi, evo, ja samo kratko dodao, ima i drugi stvari na kojima Narodna banka, pogledajte samo platne kartice. I visina koliko se provizija uzima na platnim karticama, pogotovo ako je naravno korisnik ili kupac, njegova banka se razlikuje, na primjer, od banke koju sama kompanija koja prodaje neku robu, koja ima račun. Verujte da kad se podele, vi dođete, na primjer, do nekog proseka od 2,5 do 3%, oni uzimaju po svakoj. I nama je svima slatko da koristimo te kartice i svi to gledamo, a verujte da su svi proizvodi u trgovini 2% skuplji zbog toga što je to jedna vrsta monopola i uzimanja novca iz džepova i građana i privrede. To zaista, u Nemačkoj postoji zakon kojim je ta provizija ograničena na 0,3%, u Belgiji je 0,35%, kod nas to ide do 3%. E, to je samo jedan primer kako tiho većina nas, običnih ljudi, ne zna. Mi smo čak nedeljama tražili da dobijemo od Narodne banke te podatke. Na kraju smo preko nekih naših unutrašnjih izvora u nekim bankama dobili kolike su, da kažemo, ti iznosi. I eto, jedna tako siromašna zemlja sa najnižom kupovnom moći u okruženju, sa zaradama koje su uz Albaniju najniže u ovom delu Evrope, uzima, znači, 3% nam uzimaju banke i Narodna banka uzima procenat od toga. Isto pitanje vezano za kurs kratko i onda nakon toga idemo na... Mislim, ja nisam, opet kažem, makroekonomista, ne bi se baš, mislim da bi bilo prehrabro od mene da se upustim dilemu fiksni protiv varijabilnog, ali u svakom slučaju definitivno predvidivost i to je najvažnija stvar u celoj priči. Jedino što je možda bitno, ajde kažem dve stvari koje sam se ja susreo u praksi i što se može primetiti trend, jeste da Narodna banka Srbije uvek na 31.12. na kraju godine uvek blago obori kurs. Samo da razumete, bar ja tako sam došao do nekog zaključka, u principu na 31.12. zatvaraju se knjige poslovne svih firmi i jednostavno na taj način, pošto sve firme imaju obaveze ili kredite vezane za euro, oni spuštaju taj nivo koji se iskazuje u dinarima i jednostavno povećavaju bolji rezultat, ajde kažemo na veštački način, znači to je samo finansijsko iskazivanje tih stvari. To je onako trend koji zadnje 3-4 godine, kada pogledate tamo na sajtu Narodne banke Srbije, uvek se to desi na kraju godine, mali, blagi pad. To je to, a kažem, najbolja ideja bi bila da kad bi mi mogli da uvedemo euro, ali se plašim da to Evropska unija neće dozvoliti nama, odnosno da nemamo tu mogućnost. Moje pitanje u vezi sa nevidljivim posledicama nekih državnih politika koje imaju neke vidljive dobre posledice. Konkretno, kad se radi o subvencioniranju, otvaranja novih radnih mesta. Nije li i zdravorazumski jasno da država kada uloži 5000 evra u jedno novo radno mesto, da je tih 5000 evra negde morala prikupiti od nekog poreza, morala nekome uzeti? Taj kome je uzela, verovatno je zatvorio možda ne jedno, nego nekoliko radnih mesta. I koliko može ta varka da traje, tako kažem, ta piramidalna akcija,
kada u stvari vidimo da drastično raste broj nezaposlenih, a oni koji se zaposle preko tih subvencija, ipak je to relativno ograničen broj. Očigledno je da to još uvek može, zato što ovo prvo ima vidljive posledice. Ministar se slika na televiziji, preseca vrpcu, to je nekih 300-400 srećnih ljudi koji su dobili radna mesta i rešili neki svoj problem ili dobili šansu. A s druge strane, one hiljade koje su ostale bez posla, oni su samo brojke koje ne vidimo i oni su rasuti negde po celoj zemlji. Ali ja sam siguran da to ne može večito da traje, ali kako da to pre nego što postane kasno, postane vidljivo i znano široj javnosti, da se ne oduševljava time kao što se nekad oduševljavao tom kamatom od 50%, a koju je posle platio gubitkom glavnice. Hvala vam na pitanju. Pa, mislim, delom smo dodirnuli, ali možda još jedan kratki komentar na to. Pa, kratak komentar da je to ono, ludilo je. Ali još je veće ludilo što ja gledam te ljudi koji dobijaju plate, oni njima plaćaju plate od 20.000 dinara, 25.000 dinara. Mislim, su to rešenje. Da li mi zaista želimo, finansiramo, dajemo velike pare da bi ljudi dobijali plate od 25.000 dinara? Ja mislim da je to, razumijem zašto je to u Kini rešenje, koje je glad problem, ali ipak je ovo Evropa. Mislim da je to loše rešenje. Ja ću da kažem ono što sam možda i rekao, da je drugačija situacija u budžetu, ima, kažem, do nekle smisla na bilo koji način privući stranog investitora. To je taj, ajde kažemo, ovo što je u Srbiji, nije to novo, to je irski model koji su i oni tamo, nisu ni oni baš sjajno prošli, ali taj model postoje. Međutim, postoje prioriteti i postoje drugi načini privlačenja investicije i svakako ste u pravu da je to neko plaća. E, sada, da li bi baš rekao skroz do kraja da ne treba da postoji bilo kakav taj podsticaj, incentiv za nekog stranog klijenta, mislim da treba. Ako nismo u stanju da postavimo druge stvari u zemlji na pravi način, morali smo to nešto. Ali slažem se da to se apsolutno koristi za dnevno političke potrebe i da definitivno u ovom obimu, na ovaj način, svakako postoje bolje rešenje. Mislim da je ova cijela manifestacija fascinantna, fenomenalna. Drago mi je da sam deo nje, čast mi je. Ali to privreda ne može da radi, to neko drugi mora da radi. Krivo mi je i pitam se kako političke partije nemaju, ne mislim da može neko da pobedi na izborima, ali da osvoji 5%, sigurno može neko ko se zalaže da svako živi od svog rada, da bude jednostavno da ne plaća tuđe šta god, da što više para njemu ostane. Toga na političkom tržištu nema. Opet, posmatrajući političare, shvatam i poštujem, mislim da su ozbiljni ljudi, ja zaista mislim da su ljudi kao što su svi ovi Saši, jako ozbiljni, racionalni, realni, nisu loši, pa nije toliko su transformišu, nude rešenja. Mislim, mi očekujemo njih da su oni sad neki moralisti da menjaju društvo. Mislim da je to iluzorno, oni pružaju ono što građani žele. Ja mislim da neko treba da se pojavi ko će da ponudi nekakvu pravednu, liberalnu koncepciju koja jednostavno ne finansira tuđe, nego jednostavno se zalaže da svakom ostane što više u svojim parama i da on slobodno raspolaže sa svojim novcem. Toga nema. Ja pretpostavljam da Unija poslodavaca najviše može da pomogne civilnom sektoru sa konkretnim predlozima za šta se zalažu kao promene. Pretpostavljam da je to vaš... Pa na tome se radilo i u prošlosti, radi se i sada. Evo, za koji dan će biti sastanak sa, da kažemo, najuticajnijim političkim ličnostima u zemlji u ovom trenutku, na kome će biti predat jedan, da kažem, program opet mera koji je usmeren ka tome, pre svega principi dobrog menadžerskog upravljanja, jer ono što dolazi iz privrede, privreda traži od svih onih ostalih odgovornih u državi, ono što ovoj državi treba. Mi smo do sada imali 13 godina neuspešnog političkog upravljanja, nama treba jedno menadžersko upravljanje i jedan pristup državi kao jednoj velikoj korporaciji uz određene prilagođavanja i ograde, pošto to nije baš u suštini isto. Ali pre svega kad govorimo o ekonomiji i o stvaranju proizvoda, kao nekog novog ili povećanju onog koga imamo sada, stvari će u budućnosti morati tako da se posmatraju ako želimo rezultat. Znači, nama trebaju na čelu države ne ljudi koji hoće da budu popularni, nego oni koji hoće da budu
takvi da imaju rezultat. Drugi deo tih mera, jedan deo mera će biti upućen na to, gde, na neke, da kažemo, sve ono gde treba štedeti u državi. A sad, i drugi deo će opet biti usmeren ka to koje resurse treba razvijati. Zato što evo u ovom trenutku dok mi sedimo ovde na nekom dnevnom nivou, ako se uporedimo sa državama i s nekim resursima, evo susede Mađarske, na primer, mi svakog dana bacimo 50-60 miliona evra zato što ne iskorišćavamo potencijal. Evo samo Dunav. Mađarska godišnje na Dunavu zaradi skoro 6 milijardi evra kroz različite biznise koji su vezani za Dunav, počevši od transportava do turizma i ugostiteljstva. Srbija ne zaradi ni 110 miliona evra ukupno. E sad vidite na čemu treba raditi. Takođe, kilogram elektronskog otpada je u Beču se prodaje po 50 eurocenti. Srbija baci, ne sakupi 96% tog otpada. Zato što je neki političar bio smislio da treba napraviti zakon da mi dovešćemo mi jednog dana investitore, pa će oni to tu da prerađuju, pa ćemo mi imati polusirovinu, a umeđu vremenu mogu da pusti, bar da se taj otpad sakuplja, pa bi imali nekoliko hiljada firme i možda 30-40 hiljada zaposlenih u njima, isto i sa nekim drugim otpadima, nije samo u pitanju, ali postoji čitav niz oblasti u kojima mi nismo odmakli i gde prosto ne koristimo neke mogućnosti koje imamo. Mi ćemo i to staviti na papir, mi smo to već prezentovali u Skupštini Srbije pre 2-3 nedelje i tako slušali smo šta poslanici pričaju o tome i pravo da vam kažem, bilo je zanimljivo. Nije kao na farmi, ali blizu. Ništa, sa ovim odgovorom bih zaključio današnju tribinu uz jednu kratku poruku koja se negde nadovezuje na ono što je Toma rekao tokom večeri. Ne treba ni nas iz civilnog sektora trenutno da obeshrabri to što je mnogo ljudi protiv nas. Treba da se zalažemo, treba da guramo, treba da podržimo ljudi iz privrede da stvaraju novu vrednost i razvijaju ovu zemlju. Sa druge strane, svako od nas mora da izađe iz ovog skupa svestan da ukoliko želi nešto bolje u svom životu, mora i civilno, a i privredno da sedne, da radi, da se trudi, da gura napred, jer samo tako možemo da unapredimo ovo društvo.